U holu osnovne škole Branko Radičević u Odžacima održan je tradicionalni koncert povodom kraja školske godine u kojem su učestvovali učenici viših razreda ove obrazovne ustanove. Organizator koncerta bila je nastavnica muzičke kulture Dragana Sedlar-Blanuša, koja je i pomogla učenicima da sve izgleda besprekorno. Šuma na kiši, Ah što volim, Zavičaj, Nebo je tako vedro, Korobuška, Oj golube, samo su neke od numera koje su prisutni na koncertu mogli da čuju. Učenici su pokazali svoj talenat kako za pevanje, tako i za sviranje raznih muzičkih instrumenata. Danas smo napravili jedan koncert u kojem su učestvovali učenici od 5. do 8. razreda. Doduše, iz 8. razreda samo jedna učenica, Milja Lazarević, učestvovala. Ali bilo je tu jako puno učenika iz 5., 6. i 7. razreda. Svake godine, na kraju školske godine, napravimo jedan koncert gde učenici prikažu ono što su radili tokom godine. Uglavnom po njihovom izboru, rade mnogo više kompozicija, ali izaberemo nešto što je njima najinteresantnije. Tako. Ove godine su učestvovali učenici koji idu u muzičku školu, isto sa njihovim odabirom numere koje su svirali. A uključila sam i jednu od tih učenika da svira kao korepetitor zajedno sa ostalim učenicima. To nam je već tradicionalno i onda pozovemo učenike nižih razreda da to bude jedan koncert za njih, da vide šta rade učenici u višim razredima i kako to možda bude interesantno. Tu su prikazane i neke kompozicije koje smo i na orkestru i horu radili, a nešto i sa redovnih časova. Poslednja kompozicija na koncertu bila je Oda radosti koju su izveli učenici 7. razreda sa željom da svi završe školsku godinu sa osmehom na licu zbog ostvarenog opšteg uspeha.